to je bez gena. A ujebote, a su namazani sine. Polako sa kolom, samo polako. Ajde reći da se ljudi gazne kad bude otopali. Jebeš mi sve, završit ćemo na podne. Ćemo mi u prizemlju, kako hraniš dole. Na pici dole i na špagetom. Dole. I salveta je u kolo, gotovo je. Vidi konobara, sine. Sine, srušit ćete pode. Igore, predaj se, brate. Mate, rizično mnogo. Vidi oni što radi. Ali prostor, znam, nije ti lako. A znam mi se Sašu. On ne smije. Vidi ga, on ne smije. On bi svaku dokačio, brate. Čude, brate, sve. Što radi? Ovo se zove stiskavac, jebote. Šta je ovo, a? Završavaj to, pašćemo, jebote, život. To, majstore. Bravo, harmonistak, bravo.